Kolega Filipoviću, ja sam omogućio razmenu mišljenja, razmenu stavova, samo vas molim da se zadržimo na političkim stavovima, da ne iznosimo kvalifikacije. Nisam želeo da vas prekinem, ali vas molim da ipak ne iznosimo kvalifikacije jedni od drugima na takav način. Izvolite, kolega Šešelj, imate pravo na repliku. Molim vas, gospodine Milićeviću, to što sam ja glup, to je samo moj problem i nije u redu baš da to sad bude osnovna tema našeg razgovora. A s druge strane, ja ovako glup koji pričam ove gluposti, ukoliko bi bio pametan, ukoliko bi pričao to što vi pričate i jednostavno bio tako genijalan, ja bi onda voleo da budem ovako glup s mojim glupostima do kraja života, nego da budem tako pametan kao što ste vi. Ali s druge strane, ja sam možda pogrešio što sam ja vama govorio o naknadi za učešće u upravnim odborima. Ja sam siguran da vi znate to bolje nego ja, zato što ste u to vreme bili član Demokratske stranke. I ja sam tu napravio jednu veliku grešku i zbog toga vam se izvinjavam. Nisam, jednostavno sam izgubio to iz vida, znate, ne može više čovjek da vas povata u kojoj ste stranci. Mi ćemo možda biti posle sledećih izbora u Skupštini, možda nećemo. Mi nikad nismo za 30 godina promenjali političke stavove i našu ideologiju i nikad nismo radili ništa da bi bili na vlasti, da bi nekom se dodvorili da bi bili na vlasti ili bilo šta drugo. Mi smo jedina stranka koja je 4 godine bila van parlamenta i vratila se. Zamislite da se to desi vama, na koliko biste se vi stranaka raspali i koliko od vas bivših radikala nije izdržalo to i onda je prešlo u tu stranku koju danas vi pripadate. Ali vama to ne predstavlja problem, zato što ukoliko vaša stranka, ne daj Bože, ne bi prešla cenzus, ne na ovim izborima, nego na bilo kojim budućim, vama to apsolutno ne bi predstavljalo problem, zato što biste vi po već ustaljenoj navici promenili dres u vladajuću novu stranku i posle biste napadali te naprednjake kao da su oni najgori na svetu i kao da vi nikad sa njima veze niste imali. To je vaš metod, to je ono na šta vi imate pravo. A to, šta mislite o onome što ja pričam, možda je važno, možda i nije, ali bar se mi ničega i nikada nismo stidili šta smo radili. Na član 81. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Kolega Rističević. Na član 82. amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 83. amandman je podneo narodni poslanik Nemanja Šarović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 84. amandman je podneo narodni poslanik Sreto Perić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 85. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 87. amandman je podnela narodni poslanik Ružica Nikolić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 88. amandman je podneo narodni poslanik magistar Dejan Radenković. Da li neko želi reč? Da, reč ima narodni poslanik magistar Dejan Radenković. Izvolite. Hvala, potpredsedniče. Pa evo, da podsjetim gledaoce, pred nama rasprava o amandmanima na zakon o javnim nabavkama, jednom važnom sistemskom zakonu koji se tiče novcu svih poreskih obveznika, na koji način se troši, ovim zakonom se to i odredbom ovog zakona se to i kako će se on sprovoditi, to se reguliše. I ja sam, kao i sve ove amandmane pre ovoga, ako da ne bih nikog ni da uvredim, ali ja bih da stvarno da malo razmislimo o amandmanima o kojima pričamo i da li mojim amandmanima koji se odnose na popravljanje predloženog zakona. Ja obično umem da budem vrlo uporan, da lepo budem, da jasan budem, a čak i da budem bezobrazan, kad sve ovo se donese, izglasa i posle nekoliko meseci primenom tog
zakona, baš ono na što smo mi ukazivali Socijalističke partije Srbije sa našim amandmanima, bude upravo i tu dolazi do problema. Znači, sada sam podneo u članu 88 predlog zakona, znači stav 5 menja se i glasi: naručilac nije dužan da objavi podatke iz plana javnih nabavki koje predstavljaju poslovnu tajnu u smislu zakona kojim se uređuje zaštita poslovne tajne ili tajne podatke u smislu zakona kojim se uređuje tajnost podataka. Posle stava 5 dodaje se novi stav 6 koji glasi: procenjena vrednost javne nabavke ne može se smatrati poslovnom tajnom u smislu stava 5 ovog člana. Šta hoćemo da kažemo? Znači, tajni podatak, ok. Poslovna tajna. Šta je poslovna tajna? Šta se nama dešava? Dešava nam se to da mi prepuštamo nekome, a to smo i ranije kada smo donosili zakone pričali o maksimalnoj transparentnosti ovih zakona i njegovih članova zakona. Naprimjer, ako je procenjena vrednost 100 miliona dinara, znači dobijamo ponudu 99,99999 miliona dinara. Malte neko cenu u marketu. I to uopšte nije jedan slučaj. To je slučajeva koliko hoćete. I tu ima prostora i za druge organe. Lepo se uzmu sve javne nabavke, pa se vidi koje su bile te procenjene vrednosti proglašene za poslovnom tajnom, pa se vidi ko je dao 99,9. Čekajte, pa ko je onda nekome šapnuo kolika je procenjena vrednost? Ja se ovim amandmanom zalažem da jednostavno to bude krajnje transparentno. Nema razloga da se da procenjena vrednost kako se to dešava, da malte ne budu pogođene neke ponude u odnosu na procenjenu vrednost do dinara. Znači, mora da postane obaveza kako ja predlažem i moramo da utičemo na svest naručioca da bolje i pažljivije utvrđuje procenjenu vrednost javne nabavke. Da li je naručilac radio istraživanje tržišta? Ili da li je obaveza da on to uradi? To nigde ne piše. Šta nam se dešava? Znači, ajde što ne piše, nego da li da postoji potvrda neke dokumentacije da je to uradio? Šta se nama dešava? Dešava nam se, na primjer, mislim, ne dešava se, nego ja sad malo i karikiram, ali na primjer može neko da stavi da kilogram kikirike je milion dinara i da to toliko vredi, i jer je to tamo neko odredio. I to je tajna. Na osnovu kojih parametara, na osnovu kakvog istraživanja je došlo do tog podatka, ne postoji nigde. Znači, procenjena vrednost, ljudi, jako bitna stvar, to da se radi o transparentnosti. Kolega Arsić, žao mi je, sad je seo da predsedava. Znači, mi smo polemisali ranije i o planovima, nabavki i o mnogo čemu, da to dovedemo te procese do što transparentnijeg. Znači, sad možemo mi da pričamo, da, ali ako to bude, onda će neko da se dogovora. Pa ne, ali ovako jednom se samo dojavi. I on je u prednosu u odnosu na ostale. Znači, dajte, molim vas, ministre, ja stvarno mislim da vi imate ovlašćenja. Ja sam valjda bio dovoljno jasan. Vi kao ministar koji tu sedi, koji je ovlašćen ispred vlade, imate pravo da kažete da, prihvata se ovaj amandman. Ako vam nije dovoljno obrazloženje, ja mogu i dalje da vam to obrazlažem. Nemate razloga da ne prihvatite ovakav amandman. Ne znam, ako je potrebno, možda konsultujte nekoga. Ja sam stvarno ne poznajem ljude koji sede sa vaše leve strane. Ne znam da li je neko od njih učestvovao u pisanju ovog zakona. Odgovor koji sam ja dobio od vlade kao mišljenje: amandman se ne prihvata iz razloga što je objavljivanje procene vrednosti predviđeno kao mogućnost, te je ostavljeno naručiocima da u svakoj konkretnoj situaciji odluče da je procenjenu vrednost opravdano i nužno objavljivati. Kome, bre, mi ostavljamo da on odluče? Pa ljudi, dajte da se ne igramo više. Jer hoćemo da budemo transparentni ili nećemo da budemo transparentni? Ja vidim kod Arsića želju da siđe dole. Ja bih voleo, jer sa njim jedino, jer i on i ranije učestvovao u mnogim donošenjima zakona i jednoga, prvoga 2012. i onim kasnim izmenama i dopunama, da smo krajnje stručno i kolegijalno polemisali i razmenjivali argumente i čak i raspravu u nekim trenucima trajali po sat i po vremena o amandmanu. Ja mislim da nema razloga, ljudi, ja mislim da je ovo krajnje
krajnje korektno, ne s moje strane. Mislim, kolega Martinoviću, ja bih voleo da vi podržite jedan ovakav amandman. Ako ste... Pa i ja podržavam vladu, ali mislim da oni koji sede u vladi i koji tamo pišu zakone, ja mislim da su možda napravili propuste, pa kao poslanik imam pravo valjda da kažem. Znate šta, nije problem, posle tri meseca biće, evo, pa ja sam vam naveo situaciju. Znači, evo, može odmah istražni organi lepo da uzmu sve javne nabavke, gde su procenjene vrednosti bile x iznosa i gde se neko podvuko za 0,001 dinar. I ništa više ne treba, to je potpuno jasno. I samo uspostaviti i utvrditi ko je s kim komunicirao i zašto je to nego za procesuiranje. Znači, sa ovim mojim predlogom amandmana taj problem neće da postoji. Ministre, da čujem ovaj vaš odgovor, ako ga imate ili nemate, ili ćete samo tu da sedite i da ne diskutujemo ovim amandmanima, ako je tako, onda i ja mogu da idem na slavu, kao i mnogi drugi poslanici koji danas nisu ovde. Reč ima narodni poslanik Neđo Jovanović, izvolite. Zahvaljujem se, predsedavajući. Imajući u vidu da je uvaženi kolega Dejan Radenković sa stručnog aspekta dao pojašnjenje zbog čega bi ovaj amandman trebalo prihvatiti, ja ću samo da dopunim u jednoj rečenici, da ne bi iscrpljivao raspravu dodatnom argumentacijom. Ono što je kolega Radenković ukazivao jeste praktična primjena ovog zakona s jedne strane, jer u praktičnoj primjeni ovim amandmanom se omogućava puni efekat, ne samo ove norme na koju se amandman odnosi, nego i kompletnog zakona. A ako je intencija zakonodavca da javne nabavke imaju određeni stepen transparentnosti, a imaju, onda se to ovim amandmanom postiže. Zbog toga ću podržati amandman kolege Radenkovića i zamoliću vas da razmotrite mogućnost usvajanja istog. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Na član 93. amandman je podneo narodni poslanik Dejan Radenković. Da li neko želi reč? Izvolite. Rekli na 93, je li tako? 88, pa... 93 je moj sledeći. Da, vaš je na član 93. 88 ste upravo pričao. Da, da, da. Hvala, potpredsedniče. Pa mislim, potpuno je identična situacija. I u članu 93 je potpuno ista priča. Naprimjer, radi se samo o doterivanju ukoliko bi, mada mislim da sad već ministar više ne može da prihvati zato što smo prošli taj proceduralno, vidim da se konsultuju, da je možda čak su i razmišljenja da moj amandman je ispravan i dobar i da to načelo transparentnosti ipak poboljšava i u konkursnoj dokumentaciji kada je sadržina član 93, ja sam tu predvideo da se isto naravno posle reči podatke o predmetu nabavke dodaju reči podatke o procenjenoj vrednosti javne nabavke, ukupno i za svaku partiju posebno. Nema razloga, znači ne bih sada zamaran koleginici i kolege, jer mislim mogu sve ovo da ponovim što sam ponavljao, ali mislim da je potpuno jasno i ako želimo da ono načelo transparentnosti dođe do potpunog izražaja, mislim da je ovo krajnje logično da prihvatite. Hvala vam. Reč ima ministar gospodin Đorđević, izvolite. Ne ispadne da nisam vam odgovorio. Znači, evo i stav Uprave za javne nabavke i Ministarstva finansija jeste prvo da znate da procenjena vrednost može da bude objavljena i ne mora. Znači, transparentnost može postoji, to zavisi od onoga ko sprovodi javnu nabavku. Na njemu je to da proceni da li će da zaštiti taj podatak ili ne. I vi polazite odmah od pretpostavke, svi oni koji kriju podatak da rade neku zloupotrebu toga i da jednostavno krše zakon. Što je, evo, apelujte na njih da otkriju, oni mogu da otkriju, oni imaju razlog zašto su prikrili cenu. Tako da, niste baš u potpunosti u pravu, onako kako ste vi sada rekli, stiče se utisak, znači javnost može da stekne utisak da uvek su prikrivene, uvek je prikrivena vrednost i sada to dovodi u zabludu svaki put kada neko treba da učestvuje u javnoj nabavci, ovde je data mogućnost. Tako da, onaj ko je
ko sprovodi javnu nabavku i ko želi da nešto nabavi može da kaže da je procijenjena vrednost ta ili iz opravdanog razloga da se zaštiti da ne kaže. Hvala. Pravo na repliku, narodni poslanik Dejan Radenković. Hvala vam, ministre, što ste se uključili u diskusiju. Ja sam bio potpuno jasan u svom predlogu amandmana. U predlogu amandmana jasno stoji šta su poslovne tajne i šta je u smislu kog zakona o tajnosti podataka. Znači, samo je suština da sprečimo i te kojima eto dozvoljavamo kao prostora da mogu da oni procenjenu nabavku proglase kao poslovnu tajnu. Ja vidim da je možda i besmisleno dalje pričati, jer očigledno ne nailazim na razumevanje i odmah se okrećemo i idemo ka zameni teze. Da ja sad to što sam naveo, ja sam mnoge, ne znam, optužio da rade ovo ili ono. Ne, valjda mi moramo da donesemo zakone da suzimo prostor da do takvih stvari ne dolazi. Zato je i prvi amandman prihvaćen upravo kod pregovaračkog postupka. Tako je i bilo. Ajmo da liberalizujemo, pa kome da liberalizujemo? Kome da dozvolimo da on sam odluči da će da sprovede pregovarački postupak? Ne, i upravo je prihvaćen amandman da se vratimo na to da ipak neko da saglasnost. Jer znamo da je u jednom periodu bilo IHH pregovaračkih postupaka u toku jedne godine. Kad to kažem, verovatno sam i nekoga iz moje stranke možda jer je to bilo pravo tad tim zakonom da se radi. Ja sam i tad bio protiv toga, znači bit ću uvek protiv toga jer da se radi o parama građana Republike Srbije. I ja vas molim da eto u tom smeru razmišljamo da ne bi došlo za par meseci izmeni i dopune ovog zakona pa da to malo korigujemo ovako ili onako. Hvala lepo, evo neću više da oduzimam vreme. Zahvaljujem. Na član 97. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Izvolite, kolega Rističević. Zahvaljujem. Ko je mogao zamisliti lani? Ja bih podržao te procenjene vrednosti, ali ne znam što to nije važilo, recimo, u Inđiji 2006-2007. godine, kad su me smenjivali zbog procenjene vrednosti u zgradi uprave vodovoda. Znači, gospodin Martinović se seća te seče knezova i neko je rešio da predsednik Skupštine koji insistira na previše javnim podacima da treba bude posečen u stilu seče knezova, pa pošto je zapalilo malo kvoruma, onda su lepo to prešli u zgradu uprave vodovoda i onako izvršili mali opštinski udar, da ne kažem državni udar, počistili predsjednika Skupštine, predsjednika najvišeg organa. A zašto? Zato što je zemljište, zato što je predsjednik Skupštine se drznuo da u prethodnom periodu gradi građevinsku zonu. I kad je već sve to komunalno opremio, onda se neko setio da bi mogao da od zadruge uzme poljoprivredno zemljište na osnovu partijskog interesa i to zemljište plati 23 dinara po metru kvadratnom, a onda da ga preproda za 20 evra. Onako je bilo socijalno odgovorno, procenjena vrednost 23 dinara, a onda lepo izađeš i prodaš ga Farmini, Henkelu, i tako dalje, prodaš ga za 20 evra. I gle čuda, tamo odakle si ga uzeo, naravno transparentno, tu ti je gospođa ili drugarica tvoj član, onda ti to lepo uzmeš, preprodaš, i onda ne odgovara predsednik Skupštine koji se malo pobunio, onda ga posečeš i to tako teraš, i to tako biva. E, da se to nije desilo, ja bi sad razmislio da podržim neke prethodne amandmane. Dame i gospodo narodni poslanici, na mojim grudima može da bude slika samo mog kuma. Nikako nikog drugog, znači kakav Trump, kakvi bakrači, ja bi na svoje grudi stavio samo sliku svog kuma. I tako se branio od javnih nabavki koju planira Boškić, Ljotić, Žutić. To su one javne nabavke, ministre,
planirane za logor za migrante i političke neistomišljenike. Ja mislim da će u tom logoru medijima da se bavi onima, kako se zove ono u logorima što je bilo, Aftung, oni glasnogovornici, kako se zvali oni mikrofoni, zvučnici i tako dalje, da će to da radi N1 televizija, da će letke da distribuira onaj NIN vreme i tako dalje, da će javne nabavke zbog nestašice gasa, da će javne nabavke da sprovodi Bastać. Razumete? Da će to biti one nepropusne kese, znači da će onda raspiše jedan lep tender za taj logor Boška, Ljotića i tako dalje, Janka Veselinovića. Ko će sve tu biti upravnik logora, ja ne znam, ali se bojim da će javne nabavke za plastične kese da provede Marko Bastać, da će to biti možda i Juca Rukavina da to dovrši i tako dalje, onaj budak, imaju ludaka, on je bio budak, a ovde će upravnik logora da bude ludak. Dakle, treba da svi javno osudimo, malo izgleda smešno, ja sam malo karikirao, izvinjavam se, svi treba javno da osudimo pokušaj da na dan migranata Boško Ljotić napravi logor za Sirice, Iračane, Libijice, one iste Iračane koje su Amerikanci uništili, one iste Sirice koje su Amerikanci uništili na to pak, one iste zemlje gde smo mi nekad kao ekonomska migracija zarađivali plate, zarađivali sredstva, pravile se kuće ovde, pravile su se, kupovali automobili i tako dalje, porodice su se zbrinjavale tako što ste radili u Iraku, Libiji, pa i Siriji. Dakle, s te strane treba biti izuzetno pažljiv i ova zemlja koja je zbog ratnih okolnosti imala migraciju prema napolju, da se bežalo opravdano od rata, od NATO pakta i tako dalje. Ako smo sami bili migranti, onda moramo na dan migranata izuzetno da budemo pažljivi, a mislim da Boško Ljotić, koji je saveznik Demokratske stranke i tako dalje, svih tih žutih opcija i svih žutih frakcija, mislim da Boško Ljotić ne pravi to samo za migrante, da će to biti logo za političke protivnike, to je ono što je najavio onaj nazovi novinar, tamo će nas verovatno mučiti i vaditi naše oči čarne, kako beše ono, da će to da bude specijalni gulag za nas, da će se tamo silovati, da će se tamo vešati, streljati, oražnjiti, tako gospodine Martinoviću, da će nam tamo biti sečen deo po deo, a mislim da će Đorđe Vukadinović preporučivati na kom trgu nas treba vešati, da to ne bude na nekom glavnom kao Terazije, već da nas treba vešati po nekim ćoškovima i ja tražim da mi snažno osudimo takvo nastojanje da se zemlja Srbija ogradi, izoluje i da se u njoj napravi Boškićev logor. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Jelena Žarić Kovačević. Izvolite. Hvala vam, predsedavajući, uvaženi ministre sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici. Ja ću izneti neke podatke sa kojima će se, pretpostavljam, složiti i predlagač ovog amandmana s obzirom na njegovo obrazloženje koje smo malo prečuli, a to svakako nikako nije podrška Bošku Obradoviću i njegovoj ideji o javnim nabavkama, već upravo podrška ovom predlogu zakona. I ako se vratimo na pozitivne efekte koji se očekuju od primene ovog zakona, vidjet ćemo da će ove odredbe zakona imati za cilj povećanje transparentnosti i fleksibilnosti postupka javnih nabavki, smanjenje administrativnih tereta, korišćenjem elektronskih sredstava i načinom dokazivanja kriterijuma za izbor privrednog subjekta. Naročito će se smanjiti troškovi učešća u postupcima javne nabavke za mala i srednja preduzeća, koja možda ne raspolažu odgovarajućim administrativnim ili stručnim kapacitetima. Dakle, sa jednostavnijom procedurom javiće se veći interes kod malih i srednjih preduzeća za učestvovanjem u postupcima javnih nabavki, što će podići nivo tržišne konkurencije i podići broj ponuda u tim postupcima. Sve ovo će uticati da trošenje javnih sredstava bude racionalnije. Ovo su sve činjenice koje idu u prilog usvajanja ovog predloga zakona. Želim da vas podsetim da Ministarstvo privrede ima niz mera koje se odnose na podršku upravo malim i srednjim preduzećima.
Sredinom godine je, na primer, Evropska banka za obnovu i razvoj obezbedila 17 miliona evra pomoći za poboljšanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća. Dalje, u malim i srednjim preduzećima radi možda i milion ljudi. 2016. godine to je bio podatak od 800.000 zaposlenih u više od 350.000 malih i srednjih preduzeća. Osim savetodavnih programa i programa za njihovo usavršavanje, tu su i stalni javni pozivi od strane Vlade Srbije i Ministarstva privrede za dodeljivanje sredstava. Upravo ovaj predlog o kome danas govorimo će upotpuniti tu podršku i borbu za opstanak i poslovanje malih i srednjih preduzeća. Iz tog razloga smatram da ga treba podržati. Zahvaljujem. Hvala. Na član 105. amandman je podneo narodni poslanik Sreto Perić. Da li neko želi reč? Na član 105. amandman je podneo narodni poslanik Vjerica Radeta. Da li neko želi reč? Izvolite. Mnogo ste nervozni, gospodo, iz vlasti ceo dan od kad govorimo o zakonu o javnim nabavkama. Očigledno svesni koliko propusta ima u primeni ovog postojećeg zakona, koliko će ih biti u primeni ovog koji ćete usvojiti za koji dan. I dozvolili ste zaista neverovatne uvrede od strane poslanika vlasti prema poslanicima opozicije. Nekako dugo nije bilo takve konverzacije u Narodnoj skupštini, ali dobro, to je, može vam se, možete kako hoćete, ali evo, nema tu Srbislava Filipovića, prosto sam htela da se obratim baš onako njegovoj visokointelektualnoj faci koja je ovde poslanike nazivao glupacima, a to što mu je takva faca, Bog mu dao, što je glup čovek po prirodi, Bog mu dao i ne rugam se tome, ali da je tu, pročitala bi mu saopštenje Demokratske stranke svojevremeno koja kaže Srbislav Filipović, kandidat za odbornika opštine Stari Grad sa liste G17+, pristupio je danas Demokratskoj stranci. Koleginice Radeta, objasnite mi kakve to veze ima sa članom 105. Zatražite reč. Sve ima veze. Ja sad pretpostavljam Srbislav Filipović, kad više ne bude narodni poslanik, možda će izmoliti neku drugu stranku da ga stavi negde da bude zadužen za javne nabavke. I sad pitam, ko bi mogao takvom čoveku poveriti tako nešto? Znači, čitala sam saopštenje Demokratske stranke gde obaveštavaju da je on iz G17 prešao kod njih i da kaže pomoći ću onoliko koliko je to u mojoj moći da Beograd dobije gradonačelnika koji će Beograd približiti evropskim vrednostima i tako dalje. I zamislite, nije mislio na Zorana Radojičića. Pa pitajte se na koga je mislio. Inače, Srbislav Filipović je u široj javnosti poznat još po nečemu. Poznat je po sumnjivoj diplomi. I on se usuđuje da uopšte na neku temu morala priča i on može, kolega Arsiću, sa sumnjivo dobijenom diplomom može doći, ne daj Bože, u situaciju da negde upravlja javnim nabavkama. Zato ovo i tekako ima veze sa ovim što ja govorim upravo, inače mi on ne bi bio interesantan. Ali je poznat po tome da kogod ga pita na društvenim mrežama, Srbo, koji si fakultet završio, blokira čoveka. Nema na tu temu, ne daj ti Bože, razgovora. Inače, ovaj član 105 koji govori o objavljivanju i transparentnosti, svakako bi trebalo ozbiljno preurediti i fali vam transparentnost u ovom zakonu i ne razumemo zašto ne prihvatate ni amandmane svog koalicionog partnera. Dejan Radenković je magistar ekonomije i zaista vrlo razložno je obrazložio svoje amandmane i vrlo ima smisla sve ono što je rekao. I onda dok je on govorio, gledala sam, šteta što kamere nisu zoomirale neke narodne poslanike, neću ni u koga da gledam i nikoga da pokazujem, naglašavam, govorio je magistar ekonomije Dejan Radenković. Kako su se smejali neki
ko zna gde završili, ako su završili, uglavnom sa sumnjivim diplomama i smeju se, ali onako na način da pokazuju šta može znati bilo koji narodni poslanik u odnosu na ministra. Dakle, neverovatno, narodni poslanici koji očigledno u ministra gledaju kao u božanstvo. Ne znam da li u vas, gospodine Đorđeviću, nego onako uopšte. Hvala. Jako zanimljivo obrazloženje amandmana. Na član 105. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 105. amandman je podneo narodni poslanik Zoran Despotović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 108. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Martinović. Vlada i Odbor za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 113. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Ne. Na član 119. amandman je podneo narodni poslanik Dejan Radenković. Da li neko želi reč? Izvolite, izvinite, magistar ekonomskih nauka Dejan Radenković, izvolite. Nema potrebe za titulama ovde. Ovde smo svi narodni poslanici, svi smo podjednaki. I ja sam podneo amandman na 119. Naravno, još jedan od ovih koji mi nisu prihvaćeni. Sa obrazloženjem, amandman se ne prihvata iz razloga što su osnovi za obustavu postupka propisani članom 147 predloga zakona, a odredba člana 119 stav 6 ne predviđa novi osnov za obustavu postupka. E, sad, ja sam ovde čisto higijensko doterivanje istraživanje člana ovog zakona. I kolega Martinović je podneo amandman koji je prihvaćen i tu smo negde. On je mnogo poboljšao i promenio situaciju kako je predloženo u zakonu. Znači da se predlagač je uvideo da tu baš nije dobro definisano i da je ostalo prostora za nedoumicu. Znači, šta sam ja pod jedan? Ne mogu da se dovedu u zabludu da mogu da razmišljaju o obustavi postupka ako imaju prvog rangiranog, a onaj koji je drugo rangiran im se ne dopada. Po ukusu nije nekome tamo u komisiji. To piše na jednom mestu i to lepo kažu u obrazloženju u članu 140 zakona. Potpuno jasno je definisano u članu 140, znači, kada je u pitanju obustava postupka. Ako ovako ostane, i čak i sa ovim amandmanom kolege Martinovića, koji definiš, imam ga tu negde, pojašnjava situaciju malo bliže nego što je predloženo, onda treba da bude na svakom mestu gde se to i predlaže. Znači, u svakom delu zakona, na primer, konkretno je u 114, onda možemo opet, zašto tu nije stavljeno? Znači, stavljeno je u ovom članu bez ikakvog razloga i ima osnov za kriterijum izbor privrednog subjekta. Znači, traži referencu ako ne dokaže da se ona dodaje kao i ovde, kao u ovom članu što smo Ja mislim da je ovo korektnije i preciznije, jer se kaže, samo malo, ili da obustavi postupak javne nabavke, postoji razlog za obustavu. Mislim, čisto pojašnjenje, jedno kozmetičko doterivanje. Hvala lepo. Na član 123. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 125. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Da li neko želi reč? Izvolite, mladi kolega. Hvala, uvaženi gospodine Arsiću. Pa kao i danas, o čemu smo govorili pre podne, dakle, ogroman novac koji se troši za izgradnju takozvanog Moravskog koridora,
za koji postoji osnovana sumnja, dakle, da je pretplaćen za duplo i da je to, da je kineska ponuda bila za izgradnju tog autoputa oko 500 miliona evra. Vidimo da će biti više od 900 miliona evra sa sveukupnim troškovima i koliko je predviđeno i koliko je ostavljeno da ta cena na kraju iznosi. Mi nismo još čuli da li ste svesni, da li postoji uopšte razmišljanje o tome, o popravljanju i uspostavljanju nove putne infrastrukture u Zaječarskom i Borskom okrugu. Dakle, opštine iz Zaječarskog i Borskog okruga su kao da su odsečene od sveta što se tiče dužine putovanja automobilom, to jest motornim vozilom, na tim pravcima. I Majdanpek, i Negotin, i Kladovo, i Zaječar, i Boljevac, i sve ostalo. Dakle, u infrastrukturnom smislu, u smislu putne infrastrukture, to predstavlja slepo crevo Srbije. Da li je možda bilo racionalnije sklopiti sporazum sa kineskom kompanijom jeftiniji, a novac preusmeriti u revitalizaciju ova dva okruga, kako bi imali negde i neki bar naznaku neku ravnomernog razvoja, zato što nismo videli ni planove, dakle, ni u perspektivi da postoji nešto što bi moglo da poboljša putnu infrastrukturu u ova dva okruga, a vidimo da se ogroman daje novac firmi Bechtel, sve zbog pritiska američke ambasade i ministra Zorane Mihajlović, koji je osvedočeni eksponent američkih interesa u vladi Srbije. Zahvaljujem. Na član 126. amandman je podneo narodni poslanik Petar Jojić. Da li neko želi reč? Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, pitanje korupcije i javnih nabavki je veoma ozbiljno državno pitanje. Danas sam doživeo da se neki poslanici smeju kada se pomenu javne nabavke i kriminal u javnim nabavkama. Ali, kolege poslanici, postavlja se jedno pitanje od kako ste vi došli na vlast. Zašto ste nasledili ponašanje Agencije za privatizaciju i rad državnog revizora i drugih revizora internih? Kako je moguće da revizori, istovremeno jedan revizor vrši reviziju firmu svoje supruge, desetine miliona dinara naduvavaju se, dakle, fakture o izvršenoj reviziji. Kad govorimo o korupciji, o javnim preduzećima, dame i gospodo, kako je moguće da jedan predsednik upravnog odbora ima 2,5 miliona godišnje troškova u kafani? Pa sad vidite kako su se ponašali i kako se ponašaju prema državnoj imovini. Javne nabavke su 1 puta 5. Ja skrećem pažnju kako je moguće da ni jedan iz Agencije za privatizaciju nije osuđen. Kako je moguće da imate u jednoj fabrici takav kriminal koji se kreće na stotine miliona dinara, niko ništa? Ja sam čuo danas da su neke kolege spomenule da su svi procesuirani kad sam govorio o određenim nepravilnosti i kriminalu, naročito u poljoprivredi. Poljoprivrednik i gospodin Rističević kao narodni poslanik jeste rekao da su državne parcele i državno poljoprivredno zemljište formalno u katastru na karti obeležene. Samo mi nije odgovorio, evo ja ga pitam, da li zna za koliko hiljada hektara ili stotine hiljada hektara su uzeli u zakup i po kojoj ceni i da li su platili ili nisu platili? Ako nisu platili, koji je iznos? I šta će država u tom delu da preuzme? Evo, u jednoj opštini
jednoj verskoj zajednici je vraćeno 300 hektara poljoprivrednog zemljišta. Predsednik te opštine formirao komisiju za vraćanje zemljišta. Komisija vrati to zemljište. Ne uloži žalbu predsednik opštine na rešenje da li je osnovano ili nije osnovano. Prođe rok, nema žalbe, taj isti predsednik zaključi ugovor o zakupu i uzme u zakup 300 hektara poljoprivrednog zemljišta. To je ono o čemu treba govoriti. Javne nabavke su kriminal dubokih korena. Reč ima narodni poslanik, pravo na repliku narodni poslanik Marijan Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, u Upravi za zemljište na sajtu su obeležene sve parcele u državnom vlasništvu. Ne samo da su obeležene, nego lako možda proverite ko ih je zakupio. Dakle, da li su izdate u zakup i tako dalje. Što se plaćanja zakupnine tiče, promenom zakona o poljoprivrednom zemljištu zakupnina se plaća unapred. Dakle, ukoliko želite da zakupite poljoprivredno zemljište, tu zakupninu morate da platite posle postupka koji se sprovodi u opštini pre zaključenja ugovora. Znači, kada opštinska komisija donese odluke ko je bio najpovoljniji zakupac, to ide u Upravu za zemljište. Uprava za zemljište sklapa ugovor u ime Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Ali ugovor neće da sklopi dogod se ne priloži dokaz o uplaćenoj zakupnini za narednu ratarsku godinu. I još nešto, sem plaćene zakupnine, još za jednu godinu je neophodno priložiti garanciju, odnosno danas u zakupu poljoprivrednog zemljišta država je na određen način obezbeđena dve godine. Znači, jednu godinu se zakup plaća unapred i još se prilaže jednogodišnja garancija od gore. Dakle, na neki način to su dvogodišnje zakupnine. Ukoliko zakupac ne plati ili na neki način zloupotrebi zakup poljoprivrednog zemljišta, garancija te druge godine se aktivira, dakle, država se sigurno naplaćuje. Da li postoje negde zloupotrebe? Verovatno da postoje, ali su one minimalne i svaku zloupotrebu za koju neko zna da se desila, ukoliko neće Upravi za zemljište da dostavi, neka dostavi podatke Odboru za poljoprivredu i mi ćemo sa ministrom poljoprivrede taj problem rešavati. Znači, bilo koja zloupotreba da se desila u postupku izdavanja zemljišta u zakup ili, ne daj Bože, uzurpacije, ukoliko neko zna za takvu vrstu zloupotreba, treba da nam dostavi tu informaciju i mi ćemo momentalno reagovati na takvu vrstu zloupotrebe. Hvala. Pravo na repliku, narodni poslanik Petar Jović. Dame i gospodo narodni poslanici, ja se slažem sa gospodinom Rističevićem šta piše u zakonu. A ja pitam gospodina Rističevića da li se tako sprovodi zakon u praksi. A drugo, gospodine Rističeviću, vi niste organ gonjenja. Organi gonjenja ovde, a pre svega Uprava za poljoprivredno zemljište je tek sada... Kolega Joviću, samo malo mikrofon podesite da vas bolje čuje poslanice. Kada su srpski radikali pokrenuli pitanje izdavanja u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta pre 5 dana, gospodine potpredsedniče, Direkcija za poljoprivredno zemljište kaže rekordan zakup državnog zemljišta i oranica. Tek kad smo pokrenuli pitanje i to pitanje postavljamo 10 puta ovde i kažu, evo na primer, od svih 145 opština još nije u prvi krug raspisan konkurs za 49. Šta je sa 49? I kažu da je, na primer, Nova Varoš ima najveće povećanje površina pod zakupom u ovoj godini, 278 hektara, što je 3,5 puta više nego protekle godine. A ja pitam, unazad, od 2005. godine do danas, da li je ovo zemljište izdavano ili je korišćeno bez ikakvog ugovora i čega? Uzurpacija državnog zemljišta, kako se u praksi sprovodi? Tako
što je po novome zakonu o izdavanju zakup državnog zemljišta regulisano, ukoliko je neko uzurpirao zemljište, država ima pravo da plodove obere. E sa šta se radi u praksi? Jedna prikolica ide u državni silos, ali dve idu u privatni. I tu je sada problem, gospodo. Ozbiljna je stvar kada je u pitanju izdavanje u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta. Ja vam garantujem da bi uhapsio sada 100 predsednika komisija za izdavanje državnog poljoprivrednog zemljišta od 2005. godine do danas, jer bi im utvrdio kriminal dubokih korena i pre svega milijarde u budžet Republike Srbije namakao. Pravo na repliku, narodni poslanik Marijan Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, ja mogu da se složim sa zloupotrebama koje su počele ne 2005. Ja mislim da se poljoprivredno zemljište počelo izdavati negde 2006. 2007. godine. Dotle to ne bilo moguće i kombinati su to zemljište obrađivali za džabe. Dakle, nisu plaćali zakupninu, nego je to zemljište bilo još posle privatizacije dodato, pridodato onim tajkunima koji su kupili kombinate i koji su sem društvene zemlje pokušali da prisvoje državnu zemlju. Tek od 2006-2007. godine je dozvoljen zakup. Zakon je menjan nekoliko puta i ja se slažem da je bilo zloupotreba. Ali ne treba nama pripisivati zloupotrebu od 2005. godine. Do 2000, recimo, zakon smo jedva na silu promenili 2013-2014. godine i ovde smo imali demonstracije od navodnih paura koji su predvodili Nenad Čanak, Saša Radulović, Bojan Pajtić. Verovatno su hteli da ta zloupotreba traje i dalje. Ukoliko neko uzurpira poljoprivredno zemljište, opštine lokalne samouprave su ovlašćene da poskidaju plodove. Da li priliko skidanja plodova dolazi do određenih zloupotreba? Ja hoću da verujem da ne dolazi. A ukoliko takvih pojava ima, ja takođe molim da se obavesti najbliži organ unutrašnjih poslova da takvu pojavu suzbije. Ova vlada, odnosno ova vlast, ove političke stranke su donele taj propis koji je novina, da ukoliko dođe do uzurpacije, da se zbog toga što je mimo zakona neko u poljoprivrednom zemljištu u državnoj svojini, njemu skinu plodovi ili da mu se naplati trostruka zakupnina nad parcelom koju je zloupotrebio na godišnjem nivou. Dakle, toga ranije nije bilo. Verujem da su zloupotrebe bile brojne, verujem da još poneka ima, ali svaku izvolite prijaviti, mi ćemo odmah reagovati. Hvala. Pravo na repliku, narodni poslanik Petar Jović. Dame i gospodo narodni poslanici, ja se u potpunosti slažem sa gospodinom Rističevićem. Ako posmatramo ovu stvar sa aspekta zakona, gospodin Rističević je u pravu da je zakonom propisano i prvim i drugim kako treba da se državnim zemljištem raspolaže. Međutim, od 2005. godine ja sam imao prilike da postavim brojna poslanička pitanja i samo za Pančevo 2006. 7. i 8. da su tajkuni uzimali po 2-3 hiljade hektara zemljišta u zakup, ali nisu plaćali. Drugo, da bi poverovao ovim tvrdnjama koje gospodin Rističević iznosi, ajde izvršimo reviziju i veštačenje. Putem veštačenja utvrdit ćemo koliko država ima poljoprivrednog zemljišta, jer dame i gospodo i gospodine potpredsedniče, ja sam pre 6 meseci postavio poslaničko pitanje, ne daje mi se odgovor. Ne daje se odgovor, je nemoguće dati tačan odgovor, će se pojaviti kriminal. Od 2005. godine pa na ovamo, naročito do 12. godine. To je bio lopovluk neviđen. Nisu plaćali ni zakup, nisu plaćali ni ovu zateznu kamatu. Ali je zato, dame i gospodo, srpski radikali, u kojima je tada bio i gospodin Martinović, mi smo 2006. ili 2007. tražili da se individualnim poljoprivrednim proizvođačima
da pravo prečeg zakupa, i mi smo to izdejstvovali i Narodna skupština je donela da pravo prečeg kupovine u zakup imaju individualni poljoprivredni proizvođači. I sada bi trebalo individualnim poljoprivrednim proizvođačima omogućiti da najmanje 20 ili 30 hektara damo individualnim poljoprivrednim proizvođačima koji žele da obrađuju zemljište i žele da im deca se bave poljoprivredom i da ostanu u zemlji. Prema tome, dame i gospodo, slažem se ponovo sa gospodinom Rističevićem, ali Rističević se osvrće samo formalno, pravno, šta piše u zakonu. A sada pitamo drugu stvar. Kako se sprovodi taj zakon? Ko kontroliše taj zakon? Ko vrši nadzor nad izdavanjem u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta? Jesu li kriminalci u redovima ministarstva koji i upravi, koji su dužni pre svega da vrše nadzor i da obaveste vladu i da obavestite vi Narodnu skupštinu i da vidite da se smanji lopovluk? Izvinjam se, samo... Pravo na repliku, narodni poslanik Marijan Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, do 2014. 15. godine uzurpacija je bila tolika da je uzurpirano negde do 80.000 hektara. Postoje opštine koje uopšte nisu dostavljale planove, dakle nisu donosili program na osnovu koga bi se zakup učinio. Mi smo promenili zakon. Opštine koje to ne urade mogu da budu sankcionisane uskraćivanjem transfera od strane Republike. Dakle, podigli smo i ozbiljnost samim opštinama da moraju da donesu program, da moraju da sprovedu licitacije i tako dalje, ili ako to ne učine, snose odgovarajuće sankcije. Uzurpacije koje se dešavaju u poslednje vreme se naplaćuju. Dešavaju se, ali su one vrlo minimalne u odnosu na 2006., 7., 8., 9., 10., 11., 12. godine. One su minimalne i kreću se u najgorem slučaju do 2000 hektara. Pojedine uzurpacije su naplaćene i u samom Pančevu po podacima kojima Uprava za zemljište raspolaže i koje će u čijim radno vreme uprave dozvoli izvaditi i dostaviti narodnom poslaniku da tačno zna kome je uzurpacija na teritoriji opštine Pančevo naplaćena, odnosno kako je sankcionisan. Nedavno je u Kuli sankcionisan uzurpator na 80 hektara tako što mu je zemljište poskidano. U poslednje dve godine od uzurpatora je naplaćeno po 2 miliona evra zato što su mimo propisa i zakona ušli u poljoprivredno zemljište u državnoj svojini. Ukoliko postoje ideje da se zakon o poljoprivrednom zemljištu unapredi radi još transparentnije gazdovanja poljoprivrednim zemljištom u državnoj svojini, ja sam na raspolaganju i Odbor za poljoprivredu narodnom poslaniku da dođe na sednicu Odbora za poljoprivredu, predloži neku izmenu koju ćemo mi dalje proslediti sa odlukom odbora ukoliko je to pravovaljano, ukoliko postoji takva vrsta problema. To ćemo proslediti ministarstvu i tražiti da oni napišu predlog izmena i dopuna zakona ili ćemo to sami učiniti u Narodnoj skupštini da maksimalno postupak izdavanja u zakup poljoprivrednog zemljišta bude transparentan i da naplata bude 100%. Hvala. Zahvaljujem. Na član 127. amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Ljubenović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 129. amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 129. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Ne. Na član 146. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Ne. Na član 151. amandman je podneo narodni poslanik Dejan Radenković. Da li neko želi reč? Izvolite, kolega Radenko. Hvala, gospodine Arsiću. Uvažene koleginice i kolege, ovde je, kolege, malo sam ja napravio kod prethodnog amandmana grešku, ja se izvinjavam, možda su me
pojedini čudno gledali koji su me pratili. Amandman kolege Martinovića u članu 151 stava 2 je prihvaćen u formulaciji ako je podneta samo jedna prihvatljiva ponuda, zamenjuje se rečima ako je podneta samo jedna ponuda, zarez koja je prihvatljiva. Kolega Martinović je pravnik, ja bih molio da mi pomogne da ovo definišemo kako ne bi imalo bilo kakvih dilema. Ja sam predložio da bude, znači menja se i glasi, ako je u postupku javne nabavke podneta samo jedna ponuda. Ako je jedna prihvatljiva ponuda, onda ako više, znači ostaje prostora da se uloži zahtev, jer imaju svi pravo na zaštitu. Kažem, ovo je poboljšanje što je prihvaćeno ovaj amandman to od onoga što je predloženo u članu zakona 151, ali mislim da ne može da bude neprihvatljiva ponuda zato što se odlukom o dodeli ugovora ne može da se donese odluka ako nije prihvatljiva ponuda. I zato je formulacija ova jasna, a ako ostavimo prihvatljiva ponuda, onda ostavljamo po slobodi nekome da tamo gde ima više ponuda, on kaže jedina prihvatljiva. Znači, mislim da je formulacija, opet ponavljam, znači, moja formulacija, ako je u postupku javne nabavke podneta samo jedna ponuda, znači ako je podneta jedna ponuda, logično da je, ako odlukom o dodeli ugovora može samo da se prihvatljiva ponuda dodeli i onda jednostavno odluku, ne može se dodeli neka ponuda koja je neprihvatljiva. Pa je samo tu igra reči da ne napravimo zabunu, jer ako je više ponuda, onda se nastavlja postupak sa odlukom jedne prihvatljive ponude. Ja bih više volio da me možda i ministar i Arsi slušaju, ali dobro, mislim, svako ima pravo na svoj izbor, jer ovde pričamo o ozbiljnim stvarima i ja mislim da, još jednom pričam, kažem da ističem da je ovo sistemski zakon i mnogo su važne te neke sitnice koje uvek posle neko mora da tumači ili da ih rešava kada uđemo u problem. I mislim da je logičnije ovako da se nekako, ne znam sad koja je sad forma, ako bi se i ovaj prihvatio, onda kako je, mislim, malo tu nisam vispren baš, ali kolega Martinović to bolje zna od mene. I mislim da bi logičnije bilo, pošto je u predlogu zakona, ako je podneta samo jedna prihvatljiva ponuda, njegova formulacija prihvaćenog amandmana je, nadam se da me ljudi razumeju, ako je podneta samo jedna prihvatljiva, znači ako je podneta samo jedna ponuda, pa zarez koja je prihvatljiva. Znači ostavljamo prostor gde je više ponuda, da neko kaže ova je prihvaćena, ova nije prihvaćena. Znači ovde je, znači logično da je ponuda, odlukom o dodeli ugovore ona je prihvatljiva, iako je jedna, znači nemamo razloga da ostavljamo prostora za dileme kod naručioca. Hvala lepo. Zahvaljujem. Na član 151. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 151. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Martinović. Vlada i Odbor za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 163. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Kolega Rističević, izvolite. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, našim građanima je poznato, ali nije zgoreg reći još jednom. Ne radi se u Srbiji samo o javnim nabavkama za autoputeve. Imate brze puteve, odnosno brze saobraćajnice koje je predsednik Republike najavio. To posebno treba pozdraviti. Dakle, time se eliminišu džepovi koji nastaju izgradnjom autoputeva. Time se na određen način stanovništvo koje ne živi u neposrednoj blizini pored autoputeva dovodi u ravnopravniji, gotovo ravnopravna položaj sa onima koji žive pored autoputa. Time se naravno investicije i investitori približavaju takvim sredinama. Pa valja pomenuti nekoliko.
Mislim da je vredna javna nabavka koja će spojiti petlju požarevačku sa Kladovom, uključujući sva naseljena mesta. Mislim da vredi pozdraviti i brzu saobraćajnicu koja vodi od Kragujevca, Mrčajevci, aerodrom Lađevci. Mislim da vredi pohvaliti javnu nabavku koja će spojiti Paraćin sa Borom i Zaječarom. Mislim da vredi pozdraviti saobraćajnicu, brzu saobraćajnicu prema Loznici. Mislim da se radi i o javnoj nabavci koja će biti prema Kuli. Mislim da vredi pozdraviti izgradnju saobraćajnice između Beograda i Beograda i Zrenjanina. Mislim da vredi pozdraviti sve te buduće javne nabavke, ali treba reći da smo mi to kao društvo zaradili. Nije to zaradila samo vlada. Vlada je samo podizala i upravljala državom, a svi stanovnici koji žive u Republici Srbiji doprineli su da bruto domaći proizvod u ovoj zemlji počinje da raste, da nam valuta bude stabilna, da nam inflacija bude pod kontrolom, što može da rezultira da te brze saobraćajnice i autoputeve pravimo iz budžeta i na takav način podižemo Srbiju. Vrednije od vladanja Srbijom, da zapamte oni bivši, vrednije od vladanja Srbijom je dizanje Srbije i ova vlada upravo to čini. Dakle, ono što je najvrednije, vlada uporno radi, podiže državu Srbiju, a time omogućava da se podigne i kvalitet života njenih građana. Hvala. Zahvaljujem. Na član 178. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandar Stevanović, Vladimir Đurić, Tatjana Macura, Nemanja Radojević i Ljupka Mihovska. Da li neko želi reč? Ne. Na član 180. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Kolega Rističević, izvolite. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, ja sam govorio o onim Bastaćevim javnim nabavkama pomoću kojih je nabavio one kese i sad me interesuje samo u tim njegovim nabavkama da mi Đilas odgovori, pošto je Đilas šef svih tih javnih nabavki bio, a verovatno i sada planirao da bude šef svih budućih javnih nabavki, svih reklamnih sekundi, svih medija i tako dalje, da bude gazda života i smrti u Republici Srbiji, ali uglavnom da izgradi autoputeve prema svojim džepovima i džepovima svojih bliskih saradnika. Mene interesuje da li ste Bastaćeve kese razgradive, gospodine Arsiću, da li vi možete da mi pribavite podatak da li su to te Bastaćeve kese nabavljene putem javnih nabavki, da li su nabavljene na crno, one kese što je svojim kumovima navlačio na vrat, da li su bile razgradive ili kako se to već zove, da li su ugrožavale životnu sredinu posle upotrebe, ono kad navuče na glavu kuma kesu, pa se kesa eventualno slučajno pocepa, pa u tom neveštom rukovanju, ukoliko tu kesu mora posle da odbaci, da li ona bila opasnost po životnu sredinu ili nije. Ja verujem da ni o tome nisu vodili računa, a što se tiče zagađenja životne sredine, u Republici Srbiji najveći zagađivači životne sredine, života građana Republike Srbije, Savez lopuža, prevaranata i varajića, koji sebe zove Savez za Srbiju. Hvala. Na član 181. amandman su sa ispravkom zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 184. amandman je podneo narodni poslanik Ljiljana Mihajlović. Da li neko želi reč? Koleginice Mihajlović, izvolite. Hvala. Amandmanom Srpske radikalne stranke u članu 184 stav 1 menja se i glasi: Ministarstvo nadležno za funkcionisanje sistema elektronske uprave uspostavlja portal javnih nabavki i obezbeđuje tehničke uslove za njegovu primenu. Kao što nam je poznato, elektronska uprava je u nadležnosti Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Međutim, predlagač zakona propisuje uređenje i delokrug rada Kancelarije za javne nabavke kao posebne organizacije, a posebno se naglašava njena funkcija upravljanja portalom javnih nabavki, iako je ovaj portal već u nadležnosti uprave za javne nabavke koja funkcioniše po propisima o državnoj upravi. Ostaje nejasno, ali pre svega i nepotrebno, zašto sada osnivati neku novu kancelariju za javne nabavke?
zato što to nalažu direktive Evropske unije. Mislim da se svi u ovom parlamentu moramo složiti da sistem javnih nabavki mora da se utvrđuje isključivo u skladu sa kriterijumima u Republici Srbiji. Naime, uvode se nekakvi evropski pragovi u zakon. Time dovodimo u pitanje sopstveni suverenitet. Izlazi se iz ekonomskih okvira i zadire se daleko važnija pitanja. I koji su to ekonomski pragovi? Koje Evrope? One u Uniji ili one koja nikada neće ući u tu Uniju? Ovakav predlog zakona sa ovakvim formulacijama može se braniti i opravdavati nekakvim usklađivanjem sa zakonima i standardima Evropske unije. Međutim, u svetlu jasnih činjenica nema ništa od ulaska Srbije u Evropsku uniju, tako da je i ta odbrana ništavna. Srpska radikalna stranka je u svom političkom radu od prvog dana iznosila neoborive argumente da nam ovaka Evropska unija nije potrebna i da nam može doneti samo novi oblik okupacije. Postavlja se pitanje zašto sada, kada je i najvećim zagovornicima jasno da od ulaska u Evropsku uniju nema ništa, još uvek na dnevnom redu imamo zakone koji favorizuju standarde ove unije. Zahvaljujem. Na član 185. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandar Stevanović, Vladimir Đurić, Tatjana Macura, Nemanja Radojević i Ljupka Mihovska. Da li neko želi reč? Ne. Na član 191. amandman je podneo narodni poslanik Vjerica Radeta. Da li neko želi reč? Izvolite. Dodeljivanje ozbiljnih velikih poslova bez tendera je manir vaše vlasti. I o tome, da, nije ih, nego stvarno. Evo sad ćemo vas podsjetiti na još jedan veliki posao koji ste dodelili bez tendera, a to je 185 hektara zemljišta u Beogradu na vodi. Nikada niste dali objašnjenje kako je moguće da ste direktnom pogodbom bez tendera toliko zemljište dodelili jednom, nekim s kim ste se vi dogovorili, ne može se nazvati ni ponuđačem. Da ne bude opet vi ste protiv ovog ili onog, da se razumemo, Srpska radikalna stranka je za realizaciju projekta Beograd na vodi, jer je to naš projekat. To je Vučić promovisao kao kandidat za gradonačelnika Beograda u ime Srpske radikalne stranke. Ali mi smo mislili i sada mislimo da ovaj posao nije mogao da se dodeljuje ovako ispod žita. Pitanje je da je bio raspisan tender, da li bi se pojavili neki investitori, grupe investitora, recimo iz Srbije, koji bi isto ovo ovako gradili, ili bi to bio neko iz inostranstva, ko bi stvarno došao sa realnim novcem, jer vi dobro znate da Arapi koji su uključeni u ovaj posao, da je tu najmanje njihovog novca, dobro znate šta je sve ugovorom prihvaćeno da će se raditi o trošku grada Beograda, od raščišćavanja do infrastrukture i tako dalje. I nikada nismo dobili odgovor na pitanje zašto je to moralo tako da se uradi. I zbog toga vam i smetaju amandmani Dejana Radenkovića. Jer kada bi neki njegovi amandmani bili prihvaćeni ili neki amandmani Srpske radikalne stranke, onda takvi poslovi ne bi bili mogući. Onda bi sve bilo jasno, vidljivo i onda da se znaju predračuni, proračuni i onda ništa ne bi bilo onako desilo nam se. A nažalost, nama se dešavaju takve stvari i to uvek na štetu državnog budžeta, na štetu sredstava koja svi građani Srbije stavljaju u budžet. Naravno, mi nismo od onih koji kažu da su to pare naroda, jer onog momenta kad vi, ja ili bilo ko uplati porez ili doprinos, to više nisu moje pare, to su pare državnog budžeta. A vi ste dobili od naroda vlast da vi pažnjom dobrog domaćina upravljate tim sredstvima. Vi to ne radite i zato dajete velike poslove bez tendera. Na član 192. amandman je podneo narodni poslanik Nataša Jovanović. Da li neko želi reč?
Na član 193. amandman je podneo narodni poslanik Nikola Savić. Da li neko želi reč? Izvolite, kolega Savić. Zahvaljujem, predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, član 193. u sebi sadrži odredbe u kojima se pominju i platni razredi. Ja sam svojim amandmanom tražio da se ovaj član zakona briše, jer besmisleno je pominjati nešto čiji zakon ne postoji. Srpska radikalna stranka je uporno insistirala da se donese zakon o platnim razredima. Taj zakon nije donet i pitanje kad će biti donet i da li će uopšte biti donet, i iz tog razloga i ne treba da stoje odrednice u zakonu koje nisu regulisane zakonom. Što se tiče zakona o javnim nabavkama, taj zakon je jedan od možda najznačajnijih zakona u koji ova Skupština donosi, iz razloga što najveći deo budžeta koji prihoduju svi građani Srbije ide putem ovih javnih nabavki. Mi smo ovde govorili i o javnim nabavkama velike vrednosti i naravno kod javnih nabavki velikih vrednosti postoji veća mogućnost za zloupotrebe. Međutim, niko nije pomenuo javne nabavke male vrednosti, gde takođe postoji problem, ali problem jedne druge vrste. U malim firmama, opštinama, školama i tako dalje, gde ima potreba za javnim nabavkama male vrednosti, administracija je toliko glomazna, toliko složena, da bukvalno mnogi projekti, mnoge stvari ne mogu biti realizovani iz razloga što baš ovaj zakon ne može da se donese, jer što ove stvari ne mogu da se realizuju, jer zavise od i lokalnih samouprava i svega toga. I zato bi trebalo da vlada razmisli kada su u pitanju javne nabavke male vrednosti, da se mnoge stvari pojednostave kako bi se posao obavljao efikasnije i na dobrobit svih građana i kolektiva. Zahvaljujem. Na član 197. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, mi provincijalci, kako nas mnogi zovu, mi sendvičari, mi iz unutrašnjosti, koji smo uvek patriotski naklonjeni svojoj državi, mi volimo da naša prestonica lepo izgleda. Posebno volimo, kad prelazimo mostove, posebno volimo da ne vidimo ruglo, pacove, zmije i šta je sve, razna poluvrazrušena skladišta i tako dalje, napuštene vagone. To što smo gledali do 2014. i 2015. godine. Tačno je da nije postojala javna nabavka, gospodine Martinoviću, ali o tome smo se izjasnili ovde u Skupštini. O Beogradu na vodi, o međudržavnom sporazumu, se izjasnila ova Narodna Skupština. Koliko se ja sećam, vi ste pravnik i nema veće transparentnosti javnosti nego kad dođete u Skupštinu sa predlogom da kažete ovde ćemo izgraditi jedan omanji grad, Beograd će izgledati još lepše, izgledaće ovako i da je tu medijima svim medijima predstavljeno. I gled čuda, Dragan Đilas se digao, nebitno je čija ideja bila, bitno je. Hvala onome čija je ta ideja bila, ali je i Dragan Đilas nekad to podržavao, čak i Balša Božović. Supruga ili bolja polovina Balše Božovića učestvuje čak u prodaji stanova u Beogradu na vodi, a on je vodio ovde pravu kampanju, Balša Božović protiv Beograda na vodi, valjda se posvađao sa devojkom ili ga devojka napustila, ne znam iz kojih razloga, ali mi koji dolazimo u Beograd i dalje volimo da naša prestonica izgleda dobro, lepo, bez obzira što ne živimo tu. Naša želja je da i mi, a to autoputevi investicije omogućuju, po kvalitetu života ne zaostajemo mnogo za Beograđanima, želimo da i u poljoprivrednim regionima, pa čak i selima, budu pristojni putevi, pristojne telekomunikacije, pristojan život, da se stanovništvo ne seli u Beograd, da Beograd ne raste brojčano,
nego da raste izgledom, da raste kvalitetom života svojih građana, da ima moderne stadione, jer mi nemamo ni jedan stadion koji je kvalifikovan za UEFA i FIFA prvenstvo. Dakle, uskoro Partizan, Zvezda i reprezentacija neće moći da igraju u našoj zemlji ukoliko se ne izgrade i ti stadioni. Mi bi voleli da mi možemo da imamo stadion od 50.000 gledalaca, međutim, recimo, u Inđiji to neizvodljivo. Normalno je da to bude u blizini naše prestonice, na periferiji, normalno je da imamo i stadion, jer i oni, ta gradnja podiže bruto domaći proizvod, podiže utrošak betona, cementa, armature i tako dalje. Na određen način i kroz tu vrstu javnih investicija se podiže BDP, građevinci unapređuju svoje tehnologije, bolje se živi i tako dalje. Oni će verovatno imati veće plate, što želim da novac bude raspoređen što više prema radnoj snazi, a što manje prema kapitalu, a bez kapitala nema ni radnih mesta, tako da treba poštovati i rad, poštovati i kapital i naći određenu srazmeru, što ova vlada pokušava da čini dizanjem minimalne cene rada. I mi smo sanjali san da plata jednog dana u Srbiji bude 1000 maraka. Ta plata u Srbiji sa 1000 maraka, pretvorite to u bosanske marke, one su ekvivalentne vrednosti nekad nemačkih maraka, i od nove godine prosečna plata u Srbiji će biti 1000 maraka, a minimalac će biti 500 maraka. Naša želja je da to zaradimo, da i penzije i plate i zarade budu iz rasta bruto domaćeg proizvoda veće, da imamo što više zgrada poput Beograda na vodi. I to je želja, mislim, ne samo vlasti, ne samo opozicije, to je želja svih građana Republike Srbije. Hvala. Hvala. Na član 203. amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Ljubenović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 214. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Ne. Na član 225. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Martinović. Vlada i Odbor za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja sredstava prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 225. amandman je podneo narodni poslanik Petar Jojić. Da li neko želi reč? Kolega Jojić, izvolite. Hvala, gospodine potpredsedniče. Kada su u pitanju javne nabavke, ne treba izostaviti revizore. Postavlja se pitanje kako je moguće ako revizor utvrdi kriminal na desetine i desetine miliona dinara ili stotine miliona dinara i da javni, odnosno državni revizor podnese prekršajnu prijavu. A za takvo krivično delo, zbog zloupotrebe službenog položaja i zloupotrebe odgovornog lica, propisana je kazna do 12 godina, dame i gospodo. Podsetio bih kako su to u javnim nabavkama demokrate u Pančevu 2006. i 2007. godine činili. Asfaltirali su ulicu Dositejevu dužine 108 metara, ali je iz budžeta plaćeno 90 miliona dinara, a široka svega 7 metara. Kakva je bila korupcija, dame i gospodo iz Napredne stranke, vama je dobro poznato. Setite se Razvojne banke Vojvodine. Gradonačelnik tadašnjeg grada Pančeva je iz budžeta grada Pančeva uzeo 600 miliona dinara i uložio u depozit Razvojne banke Vojvodine. Da li su ta sredstva namenjena i upućena na adresu i u koje namene su iskorišćena i da li je depozit gde su demokrate naredile da u Vojvodini sve opštine i gradovi moraju 30% svoga budžeta da daju u depozit Razvojne banke Vojvodine, gde je u stvari radilo se o organizovanom kriminalu i velikom lopovluku. Da li neko za to odgovara, dame i gospodo? Čini mi se ne. Javne nabavke su zaista ozbiljna stvar. Ja verujem
dame i gospodo narodni poslanici iz Srpske napredne stranke, da se i vi slažete da javne nabavke moraju da imaju drugi tretman, da moraju imati prioritet, da nadležne službe moraju da rade svoj posao, da inspektori nadležnih resora, ukoliko ne rade svoj posao, imaju da budu razrešeni i krivično gonjeni, ukoliko prikrivaju kriminal koji košta ovu državu na milijarde i milijarde, i zato nam penzioneri imaju i invalidi od 15.000 do 35.000 penzije i tako dalje. E tu treba da povedemo računa i lopove iza brave u Đul Baštu, pa neka se nađu tamo jedno vreme pa da vidimo kako će da se radi. I imaćete dobru vlast, i imaćete dobre ljude i podržat će vas narod. Ovako, ako vi ćutite i ne radite svoj posao, odnosno institucije, džaba je ovo što se donose zakoni. Rekao sam, brojni zakoni i podzakonski akti služe nekome kao toalet papir. Zahvaljujem. Na član 228. amandman je podneo narodni poslanik Nemanja Šarović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 231. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Na član 233. amandman je podneo narodni poslanik Vjerica Radeta. Da li neko želi reč? Izvolite. Član 233. treba brisati. On govori o poništenju ugovora o javnoj nabavci i o tome da Republička komisija može poništavati ove ugovore, što je apsolutno pravno neprihvatljivo. Ako je ugovora jeste volja dve ili više stranaka potpisana sa obe strane, ne može niko treći ni peti taj ugovor da poništava, nego nadležni sud u određenom odgovarajućem sudskom postupku. I ovo je takođe nešto čime vi zapravo stavljate javne nabavke u neki poseban tretman, da možete da se ponašate u javnim nabavkama kako god hoćete. Danas ćete da zaključite ugovor, sutra ćete da ga raskinete, a kad vam mi kažemo da treba da raskinete briselske sporazume, onda vi kažete da to ne možete zato što ste vi odgovorna država, pa nećete da raskidate nešto što je nekad neko pre vas zaključio, pa kad vam pomenemo ugovor sa Zastavom, onda kažete da Fiatom, onda kažete da vi ne možete tu ništa da uradite zato što to nije vaš ugovor, a znači ponašate se i odgovarate u javnosti na pitanja onako kako vama odgovara, bez principijelnosti, bez pravnog osnova, bez ozbiljnih zakona. Ne može, dakle, nikakva komisija poništavati ugovore o javnim nabavkama ako su ti ugovori zaključeni voljom, niko nikoga nije naterao. Dakle, ne možemo, evo, nažalost, ne može komisija da raskine ugovor sa Behtelom, ali ako se taj ugovor nađe na sudu, onda će sud verovatno utvrditi da se radi o ništavnom ugovoru, odnosno da se radi o štetnom ugovoru i da će ga poništiti zato što je taj ugovor naneo veliku štetu republičkom budžetu i državi Srbiji. Na član 234. amandman je podneo narodni poslanik Sreto Perić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 235. amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 237. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Martinović. Vlada i Odbor za finansije, republički budžet i kontrolu trošenih sredstava prihvatili su amandman. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 241. amandman je podneo narodni poslanik Nataša Jovanović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 247. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Martinović. Vlada i Odbor za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na prilog četvrti, deo treći, amandman je podneo narodni poslanik Dejan Radenković. Da li neko želi reč? Kolega Radenković, izvolite. Hvala. Nije loše ovo podneti na prilog, pa ostanete za kraj, ja bar mislim.
malo se šalim naravno. To je vezano za član 75 o kome sam pričao, ali dobro, vidjet ćemo kako će se sve to odvijati, jer jednostavno ako vi ostavite prostora za ove usluge poput FTO-a, ajde tako, fizičko ovog obezbeđenja, pravne, zdravstvene, hranu za socijalno ugrožene, za vrtiće, jednostavno ako ostavite bez da se ne obezbedite pravo za zaštitu prava, mislim da to nije dobro, ali eto, tako smo danas odlučili. Ali ja bih na samom kraju samo da kažem još da svi znamo koliko je, ja nemam tu razloga da od 2012. koliko su reforme javnih nabavki bio deo politike ove parlamentarne većine i koliko je energije posvećeno na poboljšanju ove oblasti i ovog kompleksnog procesa. Znači, Socijalistička partija Srbije, meni je posebno drago što ćemo imati ovu unapređenu verziju zakona i mi moramo da priznamo i znamo koliko su naši partneri imali velike zasluge za unapređenje sistema javnih nabavki, ali isto tako da ćemo ovaj, kao što sam ja u ovom prilikom kroz amandmanske predloge pokušao da popravimo ovaj zakon na neki način i da meni je žao što nisu postali deo legislative, upravo zato što smatramo da su dobri i ispravni, i ovo amandmansko dotirivanje zakona je izuzetno bitno i mislim da je to svima jasno, ali dobro, nije bilo prostora, vidjet ćemo se. Na samom kraju, samo još da kažem ono što sam rekao u načelu, da Socijalistička partija Srbije kao socijalno društveno odgovorna stranka smatra da ovaj predlog zakona o javnim nabavkama ima potencijal da unapredi sistem javnih nabavki, pre svega u smislu stvaranja efikasnijih sistema koji će omogućiti da se ostvare osnovni ciljevi javne nabavke, a to je da naručilac dobije takozvanu vrednost za novac. Ja vam se u ime poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije zahvaljujem i zahvaljujem na vrlo konstruktivnoj raspravi koja je danas mogla da se čuje u parlamentu. Hvala vam puno na pažnji. Pošto smo završili pretres o svim amandmanima, zaključujem pretres predloga zakona u pojedinostima. Pošto smo obavili pretres predloga zakona u načelu i pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o predlogu zakona u načelu i pojedinostima u celini. S ovim bismo završili sa današnjim radom i nastavljamo sutra u 10 sati. Hvala lepo.